Video sam da ga gledaš u ogledalo. Filip izgoreo od ljubomore, Dragojevićka mu poručila samo jedno. Ne prestaju sa prepucavanjem. Filip car nastavlja svađu sa Dalilom, te je stao ispred njenog kreveta i sasuo joj sve u lice, pa otkrio šta je primetio tokom današnje igrice. Video sam te da danas gledaš u ogledalo, rekao je car. Video sam te i prije postavljanja pitanja kada si ga gledala u ogledalo. Vi se prepucavate preko mojih leđa, ponavljao je. Ti si bre nezahvalan, ja ovo još nisam vidjela, rekla je Dalila. Molim te svaki dan da ne radiš ništa, da budeš normalna, svaki dan za tvoju glupost ja neko drugi kriv. Ja sve znam i vidim šta mi radiš, sve mi je jasno. Ja sam ovo dozvolio, govorio je Filip car. Zabole me, rekla je. Ti si rekla da te zabole za njega pa si danas provocirala, rekla si da me voliš, a buniš... Budiš me malo prije, govorio je car. Hoćeš li biti srećan ako ti kažem da si u pravu za sve? Tebi kada je bilo teško, ja sam bio tu, nastavio je. Biće mi opet teško, ali bože moj, ti sve u krug vrtiš, non stop. Ništa novo od tebe, rekla je Dragojevićka.